Pozdrav svima društvo, moje ime je Peđa Golović, evo posle duže pauze pravimo jedan kratak video. Stigli smo ja i moja gospođa u Konstanc, preselili se napokon, evo ja danas malo prošetao na Bodensee, vidite kako je lepo. Ovo preko puta je Švajcarska. Potrudit ću se da vam napravim jedan lep video da vidite malo kako je fino ovo Bodensko jezero. Ovo je neka kamena plaža gde turisti svako napravi neku skulpturu od kamenja. Mislim, jako lepa priča za Konstanc, grad koji stvarno ima, da kažem, dušu i onako stari je grad, nije nešto mnogo renovirano, baš je lep grad. Dosta ima Nemaca, nema toliko stranaca kao u Duisburgu gde sam bio, a vidite ima dosta i jedrilica ovde. Ovo je samo jedan deo Bodenskog jezera. Ovaj, naravno jer je ono mnogo veliko. Ovde što vidite to je dok i iza su terme sa otvorenim bazenima, akvaparkom i kupanjem u jezeru, leti, ma svašta ima. Evo ovamo s ove strane, ceo grad je ovako urađen u nekim, da kažem, tim starim kućama koje su jako negovane. Konstanc, jako lep grad. Idemo dalje. Evo, kao što vidite, ovde je leto počelo. Ljudi, boga mi, na ovim plažama već se i kupaju i sunčaju, suncobrani, šator i svašta nešto je postavljeno već odavno. Znam da ću moći da snimam mnogo klima, morat ću staviti. Znači, bukvalno, kad nađete mesto, samo se spakujete jer je ceo grad u plažama. I u šumi, šuma je prelepa za biciklizam i za mountain bike, ko voli to, baš lep grad. Ja sam pomislio prvo da je ovo hotel, u stvari ovo nije hotel, ovo je njihov starački dom. Znači, njihov starački dom, tik uz jezero. Da vidite. Znači, tik uz jezero, ogroman kompleks. A naši starački domovi, ne daj Bože kakvi su. Za naše najmilije koji dođu neke godine, to je druga dimenzija ovde, majke mi. Kad se ožedni, ima restorana za kafu, za klopu. Znači, videli ste sami sad na ovom snimku. Pravim jednu kratku reportažu vezano za Konstanc, ajde da kažem. Probat ću da napravim dobar snimak. Nećete zameriti što tiho pričam, jer ima malo više ljudi danas. Mislim da kažem malo više. Inače, ovaj deo jezera ima šljunkovito peščanu plažu, a ima dolji deo jezera samo pesak i ima naravno i samo kamenje. Nisam se još uvek kupao, vidite, ljudi se kupaju. 27. april 2021. godine. Idemo lagano dole prema gradu. Što je fina kuća, pogledajte ovo koji ima ovaj apartmane ovde do jezera, blago njemu.
ima baš dobrih kuće. A sad izlazimo na, malo da kažem, urbanistički deo. Ovo je bilo više plažni. WC, ovde Bogu hvala, ima na svakom mestu, kao što vidite. Znači, kada vam se, kada vas pritisne, nema da brinete, može da se sve stigne. Su privatne kuće iza. Restoran i hotel. Kazino na promenadi. Cene. Kako se voze deca, a? Izvire nastavlja iz jezera.
tamo iza stari deo Konstansa. Voda je u jezeru fenomenalno čista, kažu da može da se pije. Možda vidio, drugari, nije kakav ste navikli da bude kamion i vožnja, ali da vidite malo i drugi deo Nemačke. Da ne budu samo autoputevi. Su ovde neki brzi brodovi za prevoz turista kada je normalna situacija. Društvo, to bi bilo to. Ja ću sad završiti video. Prvi video, da kažem, o Konstansu i o Bodenskom jezeru. Biće ih još dosta. Ovo je samo početak. Nadam se da će vam se svideti. Do sledećeg videa. Pozdravljam vas puno, Peđa Golović. Pozdrav svima.